Pre nekoliko vekova u Japanu Niglok čudovišta su napala naš svet, ali su ih ratnici samuraji porazili moćnim simbolima koji se prenose sa roditelja na decu. Danas su se Niglok čudovišta ponovo uzdigla i planiraju da preplave zemlju. Srećom, nova generacija heroja im stoji na putu. Oni su samuraji, moćni rendžeri. Znali smo da će ovaj dan doći. Ovo sve menja. Ostali će konačno saznati moju tajnu. Ko si ti? Moja starija sestra. U poslednjoj invaziji snage gospodara Aksandrada su vodile intenzivnu borbu. Bile su jače od rendžera samuraja, pa je njihov otac uložio svu nadu u svoje dvoje dece. Loren je poslata daleko i sakrivena kako bi mogla da u potpunosti savlada moć pečata. Loren, ako ostanem, mogu da se načine opasne greške. Može biti samo jedan crveni rendžer. Svi sada morate da pratite Loren. Ona je novi crveni rendžer i vaš vođa. Ne želim da odem, ali moram. I šta ćemo sad da radimo? Jednostavno ga zaboravimo, kao da nije postojao. Naravno da ne. Pa on je moj najbolji prijatelj. I faktički, ja nisam pravi samuraj kao svi vi. Tako da, ja idem za njim. Voleo bih da sam mogao da ostanem, ali znam da je ovako najbolje. Nadam se da će moći da mi oproste. Jaydene! Svuda sam te tražio. Nije trebalo da me pratiš. Potreban si Loren, crvenom rendžeru. Slušaj, meni je sve jedno da li si ti crveni rendžer ili ne. Uvek ćeš biti moj najbolji prijatelj. Hvala. Znaš, po prvi put u životu ne znam ko sam. Sve što sam bio, nestalo je. Hej, jesi za neki doručak? Ha? Ja častim. Stvari uvijek izgledaju bolje nakon dobrog jela. Zaista mi je potrebno da budem sam. Dobro, budi sam. Ali samo dok se ne vratim sa klopom. Odmah se vraćam. Tu sam odmah iza ugla. O, čoveče! Jaydene, gde si? Jaydene! Ej, Jaydene! Samuraj zauvek! Jayden! Mia! Mike! Kevin! Ha! Emily! Antonio! Opet je nestao. Ne mogu nigde da ga pronađem. Nije trebalo da ga pustim da ode. Možda, ali to je želeo. Možda, ali baš me briga. Nastavit ću da ga tražim. To što sam ostavio tim bila je najteža odluka koju sam ikada doneo. Kakva je moja sudbina sada? Dakle, konačno si sam. Oslobođen tereta da spaseš svet. Znao sam da imamo nešto zajedničko od trenutka kad sam te sreo. Obojica imamo tajnu. Mi nemamo ništa zajedničko. Možda ti ne misliš tako. Ali u tvojim očima vidim potrebu da se boriš, potrebu da dokažeš da si dostojan. Odmah sam znao da si mi ti najveći protivnik. Oboje imamo sudbine koje nismo birali. Jednu stvar znam. Sve bi bio bolje mesto bez tebe, Dekeru. Možda je ovo moja sudbina.
Vreme je da okončamo ovo. Jednom zauvek. Obračun do kraja. Tvog kraja. Sada, ja. Zašto ne vežbate sa njom? Želimo da odemo da ga potražimo. Jaden bi želeo da pomognete Loren da dovrši misiju uništenja gospodara Ksandreda. Ali kako bi bilo... Sudbina sveta je na vama i Loren. Da. Ja idem da potražim Jadena, a vi ostanite fokusirani. U redu? Razumem. Naša misija još uvek nije gotova. Obaveza nam je da ostanemo sa Crvenim Rangerom. U tom slučaju možda je potreban partner za trening. Mike! Ona je naš vođa. Znaš da Jaden nikada nije voleo kada si ga izazivao. Ona nije Jaden. Hej, Loren! Želiš li da sparinguješ? Prilično sam dobar sa mačem. Bila bi mi čast. Uvek sam sama trenirala. Cool. Wow, strava si. Ko je sledeći? Započni punjenje sada! Ova tvoja partija punjenja je odlična! Kada te jednom napunim, bit ćeš super jak! Sa tvojim novim zlim moćima zaista ćeš naterati ona ljudska bića da padne! Gospodar Ksandred ne može u potpunosti da se oporavi bez tvoje mržnje. Već se osjećam jačim! Wow! Ovo nam je možda poslednja šansa da oživimo šefa! Potrebno nam je da ponovo bude onaj stari pre nego što nas Crveni Ranger sve uništi! Izgledaš malo ispijeno. Radije bih mu dao pola svog života nego da izgubim ceo! Ako se gospodar Ksandred ne oporavi, spreman je! Upravo si mu dao polovinu svoje životne snage. Nemamo drugog izbora! Gigetroxe, idi da stvoriš mizeriju! Jadene! Jadene! Ne! Pura masa je priželjkivala ovaj trenutak od kad si je slomio. Moj mač se ovoga puta neće polomiti i bit ću oslobođen kletve. Wow, mora da treniraš po ceo dan i noć. Nije daleko od istine. Ali kladim se da ništa nije moglo da te pripremi za ovo.
Ručak je spreman. Hvala. Nema na čemu. Dakle, Loren, kažeš da treniraš celu noć i dan, je tako? Da, mislim, to je moj život. Usavršavam moć pečata, vežbam, treniram. Ovo ima odličan ukus. Pa, kako se zabavljaš? Ideš u bioskop ili na ples? Ja treniram. Jel jedeš nekad napolju? Ne, ali kladim se ni vi pored mijinog kuvanja. Ovo je tako dobro. Da li se ovo zaista događa? Jaydene! Isuviše si povređen da se boriš! Jaydene, moraš odmah da prekineš. Ne dozvoli mu da te natera da se boriš samo da bi se borio. Ne troši reči. Bolje se skloni. Ništa nećeš zaustaviti. Neću ti dozvoliti da se isprečiš našoj sudbini. Ne, mentore, nemojte! Jaydene! Družite se, mentore! Mentore, da li ste dobro? Mentore! Da li ste dobro? Mentore! Mentore, da li ste dobro? U redu? Da. Samo moram da dođem do daha. Bio je to baš gadan pad. Hvala što si me spasao. Nema problema. Dovršili smo naš deo plana tvog oca. Da, i dobro smo to uradili. Bili ste divan mentor. Ljudi, šta je ovo? Nadam se da ste dobro! Hej, pustite ljude da idu, smrdljivi niglok! Smrdljivi! To što ti smrdi je moja nova nepobediva moć! Zlatna moć! Ha! Vreme je da te obesim! Moram da dobijem još malo ovoga. U pravi čas. Zaista sam počela da uživam u ovom. Ne brini, kasnije ćemo pojesti ostatak. Ugao 5. ulice i Roslina. Nadam se da je Jayden dobro. Pomiriši ovo! Ovaj tip nije običan niglok. Jedan slabašan ranger potpuno sam! Suviše je lako! Hajde da vidimo kako te ovo hvata! Jel ti potrebno dizanje? E pa ovo je bilo jednostavno razbijanje! Niglok, odbi! Napred, samuraji! Rangeri zajedno! Samuraji zauvek! O, vežba gađanja šarene mete! Hajde da se tučemo! Antonio, jesi li dobro, druže? Da. Ali pazi, taj niglok je jači od bilo čega sa čime smo se ranije borili. Ne brini, sredit ćemo ga! Bio si dobar učenik. Ove godine su bile teške na mnogo načina. Ali bio si jak. Prevazišao si svaki izazov. Taj udarac nije dobar.
Izvedi ga ponovo. Možeš ti to, Jaydene? Znam da možeš. Dao sam tvom ocu obećanje. I ispunio ga. Jednog dana, velika odgovornost Crvenog rendžera pašće na tebe. Zapamti, zaštiti svet od zla. Budi uz svoje saveznike. Nikad nemoj da pobegneš iz borbe. Postao si odličan vođa. Možda nemaš moć pečata, ali si bio pravi crveni rendžer. Tako sam ponosan na to šta si postao. Hvala, mentore. Mislim da je vreme da odete. Decker dolazi da me pronađe. Osjećam to. Nemoj da se boriš sa njim. Ceo život sam proveo boreći se kao neko drugi. Osim toga, neće prestati dok ovo ne bude gotovo. Moram da porazim Deckera. Jednom zauvek. Onda uradi to. Jesi li dobro? Vreme je da se uozbiljimo. Modul super samuraja. Ne plašite me! Spremač! Četvorostruki udarac! Super bulzuka! Ovo ne izgleda dobro! Eksplozija bulzuke! Odličan pogodak. Nije još gotovo! Hajde da oformimo borbeno krilo Megazorda. Moram da pronađem Jaydena. Kombinacija diska super samuraja. Kombinacija napada iz vazduha! U redu, hajdemo! Borbeno krilo Megazorda! Naoružan za borbu! Isisavam još energije iz one nakaze Oktorua! Sve ću vas srediti! Napad! Evo ti! Vreme je da još jednog dodamo na listu pobeđenih. Mega oštrica, aktiviraj! Leteći udarac! Sredit ćemo ga! Kako? Šta? Ali već smo ga pobedili! Nemoguće, treći život! Isisao mi je skoro svu životnu energiju. Treći život me je zaista strašno iscrpeo. Osjećam se kao pržena lignja. Budalo, trebalo je da znaš. Trebalo je da znaš! Ovo zaista grize! Postoji samo jedna kombinacija koja će konačno uništiti ovog tipa. Hajde! U pravu si. Konačna kombinacija samuraja. Izazov samuraja! Mi smo ujedinjeni! Držite se! Ovo nam je posljednja prilika. Potreban mi je svačiji simbol moći. Sada! Simbol moći zmaj! Simbol moći sabljarka! Simbol moći kornjača! Simbol moći medved! Simbol moći buba! Simbol moći majmun! Simbol moći bik, lav i tigar. Simbol moći! Mega napad!
Rangeri samuraji, pobeda je naša! Nisam mogao da ga pronađem. Antonio, povređen si. Dobro sam, samo sam zabrinut za Jadena. Au! Žao mi je. Idem da donesem led. Antonio je došao. Opusti se, druže, tu smo. Malo lakše sa izlivima brige, u redu? Lezi. Bićeš dobro. Opusti se. Vozi. Izvini, opusti se. Mentore, jesi li dobro? Šta se desilo? Mentore! Da li ste pronašli mog brata? Da. Bori se sa Dekerom. Jaden se bori sa Dekerom. Drago mi je što nisi pobegao. Ja nikada ne bežim iz borbe. Simbol moći! Konj! Ha! Hajde da završimo ovo! Nastavit će se.